koja su najčešća predubeđenja koju prosečan Rus ima o zemlji iz koje vi dolazite, o našoj zemlji? Pa nažalost i sa druge strane nema puno informacija o tome šta je Srbija i šta se dešava kod nas. Ono što postoji to je taj nekakav osjećaj i neka ljubav koju ruski narod pre svega ima prema Srbima. I zaista kad sam ja počela da odlazim tamo, ja sam mogla da osetim tu ljubav i to je nešto što mislim danas mene ne iznenađuje, ali neko kada ode prvi put može da bude iznenađen. Mene su se dešavale situacije recimo da prvi put upoznam nekog Rusa i da on počne da plače kada čuje da sam iz Rusije, pa kaže... Iz Srbije, pa kaže, jao, oni imaju veliku grižu savesti prema tome što nam nisu pomogli 99. kad je bilo bombardovanje za vreme Jeljcina. Mislim, tada je Rusija bila u stanju da nije mogla ni sama sebi da pomogne, ali oni kao narod imaju ogromnu grižu savesti i nekako je to moment koji prouzrokuje kod njih takve emocije kada se nađu u kontaktu sa nekim iz Srbije. Generalno, najviše što pamte i najviše što može da ih asocira na Srbiju, to je 99. i bombardovanje, ali sa druge strane ima i onih naravno ljudi koji se bave Balkanom i koji su upućeni i koji jako dobro znaju i te naše istorijske veze i za vreme Ruske imperije, period kada su Srbi naseljavali Slavjano-Serbsk, današnji Luganski, Donjeck, i uopšte našu celokupnu istoriju koja je dosta ovako isprepletana i tu našu duhovnu i bliskost i vezanost. Ja često čujem rečenice ili par rečenica koje govore o našim predubeđenjima ili o rasprostranjenom stereotipu ovde. Oni približno glase, jadne su zemlje koje su od Rusa dobijale pomoć, u smislu uvek su bile prevarene ili izdane. I druga stvar bi bila da Rusija nikada u istoriji nije stala na stranu Srbije. Čime vi demantujete ova dva stava koja su u komunikaciji javnoj kod nas, svejedno da li je u pitanju Twitter ili Facebook, u značajnom delu naših građana prilično rasprostranjena ili bar ima onih koji su uvek spremni da potegnu ovaj argument zato što ih nerviraju patriote ili oni među nama koji imaju poverenja u današnju Rusiju ili u Rusiju generalno? Da. Jesu li netačna oba stava? Da su jadne zemlje? S moje tačke gledišta da, zato što, pa hajmo da uzmemo primer Sirije, dakle, da li je Sirija jadna zbog toga što je dobila podršku Rusije? Ne, naravno. Da nije bilo te podrške, Sirija više ne bi postojala. Jer to je bio moment ključni kada je, dakle, podvučena crta i da nije Rusija pošla na to da pruži podršku i vojnu pomoć Siriji, sirijsko rukovodstvo ne bi uspelo da sačuva zemlju, ta zemlja bi jednostavno bila rasparčana i ko zna kako bi dalje bila sudbina Sirije. Nije Sirija samo jedini primer. Mislim, ljudi odavde često gledaju jednodimenzionalnu Rusiju. Tek kada sam otišla tamo da, odnosno kada sam počela da odlazim i možda da analiziram neka dešavanja iz te pozicije. Drugačije kada gledate iz Beograda, drugačije kada gledate iz Moskve. Kada gledate iz Moskve, vidici su on drugačiji. Mislim, to je prvo zemlja koja gleda na sve četiri strane sveta i često mi očekujemo mnogo više nego što Rusija može da nam pruži. Često mi mislimo da smo mi glavna tema u Rusiji, a to nije tako. Dakle, Rusija pre svega ima neke svoje prioritete. Srbija jeste važna zemlja za Rusiju, ali naravno da nije najvažnija. I u tom smislu postoji, dakle, neka doza razočarenja ovde kod nas vezano za ruski odnos, ali postoji ta neka antiruska politika koja provejava. Ona nije široko rasprostranjena, ali mogu da se čuju takvi glasovi kao u smislu kada nam je Rusija pomogla. Ako o tome govorimo,
Pa onda, mislim, ja uvek postavljam kontra pitanja kada nam nije pomogla. Nije nam pomogla 90. godina, prosto jer nije bilo u prilici da nam pomogne. Da se to dešavalo, to jest, ukoliko bi se sada takva situacija desila, to bi bilo nemoguće. Dakle, današnja Rusija apsolutno ne bi dozvolila da NATO izvrši agresiju nad Srbijom, ali jednostavno moramo da budemo svesni toga da je tada vladao jedan antiruski režim i da je Rusija bila potpuno zemlja koja je u haosu 90. godina i da nije, kao što sam rekao, mogla ni sama sebi da pomogne. Ako gledamo istorijski, dakle tu su balkanski ratovi, tu je srpsko-turski rat gde su dolazili dobrovoljci iz Rusije, tu je Prvi svetski rat i uloga cara Nikolaja II. Koji je možda zbog toga izgubio svoje carstvo i svoj tron. Tu je Drugi svetski rat gde je opet Crvena armija oslobađala Beograd i neke druge delove Srbije. Pa na kraju krajeva i 90. godina kada rusko rukovodstvo nije bilo u poziciji da pomogne Srbiji, možda nije, mislim, nije imalo takvu ideju, jer kao što sam rekao, to je bilo jedno antirusko rukovodstvo. Dolazili su ruski dobrovoljci da ratuju na našim prostorima i u Bosni i Hercegovini, na Kosovu i Metohiji. Tako da nekako naš narod uvek bio usmeren jedan na drugog bez obzira na političko usmerenje, političke elite, i mislim da je i danas tako.